Ali, živjeli. Oba. Pazi, ovo smo... Dobro veče. Večeras, prvi put u našem podcastu, Limpičić, verovali ili ne, koji će nam neko kurac drugi? Morat ćemo s početka, hoćemo kurac. Slobodan Maksimović Limp. Sa čim sam... Ne bi ga, ništa, onda ću ja iza tebe. Dobro veče, bolje vas našao. Pazi, imamo dobru temu, a to je Beogradska arena. Ne, to za kasnije. Imamo mi dobru temu da se vratimo u 2002. U 2002? Limpe, reci nam, šta si prvo trenirao kad si bio mali? U stvari, to si svima preći pričao. Svi znam, da, svi znam to priču. Sjećaš se kako smo se ti upoznali? Nismo iza ćoška. Kako smo se upoznali? Upoznali smo se u par navrata. Ali... Dugo smo se upoznali. Da, dugo smo se upoznavali. Ali ajde, ne znam sad, da čujem i s tvoje strane. Pa ti si bio jedan mali, odvratni, klempavi dečak koji je mnogo dobro igrao igrice. Dobro. I mnogo si me nervirao. I u tom svom nerviranju ja sam te zavoleo. Da. I onda sam ja počeo trenirati. Da, znam da smo igrali smo counter kod Zoke. Da, ti si bio jedan od najboljih igrača u gradu. Kod Zoke. Pa tamo na staroj smo se, na staroj okretnici, na Karabin. A znaš, pa ono... Čekaj, ja sam igrao tu igricu. A jesi? Majke mi. Ono u onom podrumu kući onaj. Ne, nego... Ne, to je gore, iznad okretnice. Ne, on je kod... Ti si igrao igrice kod Zorića. Ti si kod Zorića igrao, da. To je kod Ate Cigan. Da. Nije bitno. E, da, jeste, upoznali smo se tu, igrali smo... Ne znaju kakav si ti bio kao klinac, kao golman, dobar, rob, ono, kurti. A čekaj, ne znaju ni kako si ti u to vreme si bio huligan. A ja sam samo volao Zvezdu. Da, si bio huligan, ja se sjećam što si na Zvezdi na tekme. A šta je ovo sad, ti imaš neki dres? A dobro, to ćemo kasnije. Igrali smo igrice, sjećam se, maltretirao si me na igricama, bio si stari, bio je stari, jes. Bio tako bezobrazan. Znači, ubio sam ga stalno i kad sam ga ubio, to uvek me... Das dva. Uvek me nabadao, udarao i to. Bio sam nemoćan, bio sam stvarno klinac. Koliko sam, ja mislim, sedmi razred bio. Znaš šta ti zameni kad si bio dete? Ne znam da li si imao 18 godina tada, ili možda i jesi. Sa truce gore spuštaš se sa jugom, pravo opališ u onu ogradu. Jedva ste preživjeli, ti dva, tri druga ste bili unutra. Bili smo ja, Čaba i Pera. Sam ja tebe odvukao u salu, pa jeste? Malo posle toga. E, ali pre toga sam ja već bio u sali. Ti si me, ja mislim, sad ću ti kažem, negde 2007. si me odvukao, prvo smo išli u... Igrali smo igrice i ti si bio u fazonu, ajde, u hangar, u magaci, negde gde je radio. On je kao počeo kickbox da trene i okačio je u magacin džak i onda je vodio mene, Uglješa isto igrao dobro counter. Nas par sa countera i kao on nam je pokazivo. I sećam se vežbe jedne, to je bila zanimljiva vežba, stalno... Guranje zida? Da. Kao stalno da si maltretirao, kao uzmeš gura zid i kao trčiš, kao to je bila brutalna vežba. Eto, tako je prvo krenulo taj neki kickbox. I onda smo malo počeli da idemo, pre MMA-a počeli smo da idemo na boks kod Čikamića sa Zvezdare. Na cepanje drva ili boks? Pa, kao boks. Boks. Zagrevanje je bilo najteže na svetu. Čikamić je legenda boksa. 41. Tu sam i Rođu upoznao. Rođa se pojavio, tad počeo sa... Nisam znao, znači to je bilo pre MMA-a. Pa, tu se lomilo. Odmah sam počeo posle toga MMA da trenam. Znači kad nisam... Da. I onda odlazim na MMA i sećam se taj prvi moment, odlazim i razmišljam kako ću sad da ih razbijem sve. Znaš, ono, baš sam mislio da ću da ih pokidam, pošto sam na ulici i znao da se pobijem, nije mi bilo strano. I mislio sam sad će tu moja kilaža to, i onda... Znači, jednog si odvukao s ulice. Pa jeste tako. Pa jeste tako, ne, u tom momentu. Ne, jeste, mislim, ja, mislim, najviše poštovanja prema vama dvojici uvek sam imao iz tog razloga što stvarno mislim da nije bilo sporta, da nisam na tu stranu otišao, ko zna gde bi bio. E, Alimpe, moram nešto te pitam, a moraš da mi odgovoriš, sad ne zanima me. Ja i ti imamo našeg druga Faruka, brata, znamo zašto je on obrazan. Jebo, sećam se, zašto si ti obrazan? Kakav ti si problem imao kao mali? Dobra, ajde, nećemo to. Ali eto da znate da Limp je obrazan. Nije zbog vere. Dobro. Eto, da ne, da širimo priču. Koliko smo se puta kupali zajedno? I ti to nisi video? Ne. Pa kad je mali. Pod hladnom vodom može mnogo da se skupi.
Mislim da moramo da menjamo temu. Menjamo temu. Omladine, zbog omladine. Menjamo temu. E, i to je bilo nekad... Ti si učestvovao u putu ka Vatnom ringu, prosto ćete prekinuti. Jeste, ali šta sam teo kažem, 2007. si me ti dovukao, ja mislim, 7-8 u salu. Jer ja sam tad je bilo ono vreme kad Pa ja sam počeo 6. treniram prvi, ja mislim. E, pa jeste. Da. 2007-2008. ja mislim. I otišao sam na prvo takmičenje u Zagreb. I pokoj mu duši Maro Perak koji je umro pre par dana, on je na tom takmičenju pobedio mene u finalu. I onda je Rođe išao na takmičenje. Rođe je išao posle par meseci. U Pulu, ali to je taj period. Ono. E, ja sam posle imao u stvari prvi profi meč, gde si ti bio na tribini, sećam se. Ma dobro, super, super. I 2008. ja mislim, ja sam radio prvi amaterski meč. Koliko ti već imaš staža? Imaš 15 godina staža. Profi, 12 godina. Jebote, koliko si ti kilometara prešao? Kako ba, ti da prvi amaterski, to je bilo u sali. U sali ne, prva amaterska sam radio... Ja se sećam jako prvog amaterskog, sećaš se, hoćeš sa svima se bije. Ne sećate se, znaš da mi je bilo prvo amatersko? Isto u Puli. U Hrvatskoj sam ja bio. Bio je Zelg, je tad bio legenda, znači... Vidiš ti, turniru ste se tukli? Ne, posle njega, posle njegovog turnira otišao smo ja i Jova Vasović, momci iz CDS-a iz Bijeljine, i otišli smo, sećam se, putovali smo celu noć. Nije valjda vozio kameni? Došli u 7 ujutru, bio je kameni. Pa nije valjda vozio? Nije vozio. Išli smo kombijem, išli do Bijeljine, pokupili iz Bijeljine momke, išli zajedno na takmičenje i sećam se, dolazimo u 7, u 10 se merimo, u 11 smo se borili. Nismo spavali celu noć, znači bukvalno. I ja sam radio s nekim, ne sećam se s kim sam radio, pobedio sam prvi meč i u finalu sam nešto na bodove izgubio od nekog dečka, nemam pojma. I sećam se da je tad radio prvi meč Anton Račić, koji je sada bio šampion KSV-a, jedan od boljih boraca na Balkanu. Sećam se njega isto... Jeste bili isto kao... Ne, bio sam veći od njega, da. Sećam se da je on bio i to je neko moje prvo... I onda sam prestao trenirati. Stani, 2000... Onda sam prestao trenirati. 2012. 13. 14. Kad je sniman... Ne, posle Vatrenog ringa, kad je napravljena emisija Olimpu, ićemo redom. MMA Srbija. Ajmo redom. Vatreni ring, pričamo o Vatrenom ringu, kako ja se stvarno i ne sjećam, prošlo je to 12 godina. Ali pre toga, ja ne znam koliko ljudi zna otkud tebi nadimak Limp. A pričali smo o tome. A jeste, a? Više puta smo pričali. Pa ja sam svuda to pričao u svim emisijama, on mi je dao nadimak Limp. Nisam. Ti si mi dao nadimak, zato što... Limp je sa igrica bilo. Pa da. Lep se potpisao igrica. Mene su i Maksa zvali, čovječe. Mene su i zvali Maksa i ja... Ja znam za ono drugo, ali glupo mi da kažem. Da. Glavonja, da. Maksa Glavonja mi je od pokojnog oca ostao nadimak. Gagi je zaslužan zašto se to primilo u narodu. Da, zato što... Nego moja čerka Lena, da razumem. Da, zato što kad smo došli u džim, on je bukvalno spomenuo kao... Svima me upoznao kao ovo je Limp. Ja sam bio Maksa pre toga. I onda te, kažem, i Maksa sam se, da. I onda 2008. prestajem da se treniram. I do kada je pauze? Što si prestao? Što sam prestao? Pa ulica. Ulica. A jebi ga, to je koje to? Ulica, ja sam tad imao nekih 18-19 godina i onda je počelo mangupiranje, uvatiše s onim društvom, onda naravno, ono kao ideš na hrabrost, na sve. Onda, naravno, ulica tako i traži. Ali vidio, mi kad smo počeli se družimo, sad će biti smešno. Danas smo kumovi, prijatelji. Šta nas spaja pre svega, i u stvari pre smo bili zvezdini navijači, zvezda nas, išli smo zbog zvezde. Danas, u stvari, unazad 10 godina, zvezda, MMA, danas je to digao na drugi nivo. I za tebe opet zvezda. Da, ovo smo dobili prelep poklon, inače od našeg bratskog kluba, s kojima ćemo zajedno i otvoriti taj veliki džim, bokserski klub Crvena zvezda. I MMA. I MMA, da. Ali hoću kažem da je ovo od njih poklon, znači prvo mesto u regionalnoj ligi, znači za 2022. i potpis svih momaka koji su učestvovali, znači na osvajanju prvog mesta i ima tu imena svakak, ima evropski šampion, ima bronzani sa svetskog, tako da hvala. Istorijski uspeh, obzirom da je posle 52 godine osvojena trofej i otišao u bokserski klub, tako da to je prvi veliki korak. I moram da vam kažem da su nam dali domaći zadatak. Domaći, to sam te da kažem. Da su domaći, sam mi morao da ga jurimo. Stignemo, da. A dobro, boli me, imam 52 godine ispred sebe. Ali na šta sam primetio? Da je to kad postoji ta
zdrava konkurencija da je idealna stvar, tako da možemo da se jurimo, tako da je sad... Ali vidim, imamo sad prvi početak, imamo Olimpo meč. Tako je. Tako da ćemo tu prvi korak napraviti ka tom. E, pa sad i za te cele priče stoji da ja vodim MMA zvezdu, kao klub vodim i tamo sam trener. I ovo će prvi put biti da ću se ja boriti za MMA crvenu zvezdu. Da nastupaš pod zvezdom. Da. Tako da će biti ono, radimo taj 40. jubilarni SBC event koji će biti u Beogradskoj areni. Bojan Mihajlović je napravio brutalan fight card, stvarno mora da mu se skine kapa jer je doveo svim našim borcima, bivši UFC borci. Znači svi će imati, main event će biti Stefan Negucić koji će raditi sa Prašerešom koji ima, ne znam, 10 borbi u UFC-u i borit će se za pojas. Ja bi trebao da budem co-main event, isto radim sa bivšim UFC borcem Tratorom, sad ne znam cijelo ime. Ali to su sve bivši. Pa dobro, bivši, ja se nadam da ćemo mi biti budući, mislim, Stefan, ja, ne znam, kogod, ili barem da otvorimo vrata nekim novim mlađim generacijama. Moram da napomenem da pripreme i ovo, da cele pripreme ću raditi kao i do sad u Sekutoru gde se ja i Stefan... A ko će ti uglu stajati? Pa stajat će mi i ova, otac i ova koji mi staje zadnjih par mečeva, ovim putem ga pozdravljam i mislim da tim koji pobeđuje ne treba menjati. Ali velika stvar sigurno za naš klub u kome ćeš učestvovati ti i Gage, svi zajedno kao nekada, će biti eto to prvo pojavljivanje na svetskoj sceni. Može da pesma, svi smo tu kao nekada. Eto, ti imaš zadnje tri pobjede, ili tako? Da. I ovo je četvrti meč. Ovo je četvrti. Kažeš da je ono tim koji pobeđuje ne treba menjati. Šta je tajna sad? Šta se promenilo pa praviš ovaj kontinuitet i mi sad ono sa pravom svi očekujemo i na domaćem terenu. Izvini, imaš bre kilometražu iza sebe. Otišao si rano iz Srbije. Prošao si masu u Evropi kampova, u Americi, Baliju. Ti si bre kume ko kurva, nema da nisi bio. Pa, bukvalno je. Ja nigde nisam, ja nisam bre vidio staro. Ali sam svjetska kurva, ne obično svjetska. Svjetska, starleta. Na Tajlandu. Starleta. Bio sam svuda, stvarno. Bio sam i na Baliju, na Tajlandu. Za malo da ga uhvatim, da. Ovo, i kako se zove. Pa, šta mislim, znaš šta se promenilo? Možda najviše se promenilo, rekao sam u par epizoda, to je nekako sa dobijanjem većeg značaja u životu. Nekako dobija, to smo rekli, mislim, sad to zvuči, ponavljamo, deca, ali nekako, do sad sam stvarno mislio ono, cijela karijera se okretala oko mene. Da ću, šta ću pojesti, gdje ću spavati, gdje ću otići na kamp. S kojom ćeš spavati? Mislim, meni se to sve tako vrti. Da, i onda je došla jedna osoba i nema više menjanja spavanja. Da, ona sad spava u dnevnoj, ja ti uspavaću. Sada dve. Da, i sad šta se dešava? Dešava se to da dobijaš... Sjećaš te kad smo ti harali. Šnel. Bili smo poznati po Beogradu. Šalim se. Ja sam nešao. A to mi je sanje rođo, imam i s tobom isto da napravim to kao što sam slimp. S slimpom sam u kuhinji, s tobom ću na bazenu. Da. Čiha! Ajde, izvinite, ajde. Promenilo se to da sam shvatio da nisam najbitnija osoba na svetu, da nisam bitan ja. A kako se to tako odražava ono na samu borbu? Znaš kako se odražava i taj neki što sam nosio teret u tim pripremama i borbama, taj teret više ne postoji jer ja treniram i dalje jako i treniram konstantno i sve, ali imam milion jednu obavezu pored toga. Stani, kume, izvini, ti tehnički uopšte razmišljam, fizički uopšte razmišljam, šta misliš, što je Milica pričala onda kad je bila, sa psihologom, da u ovaj meč ubacimo psihologa, zato što će to biti još jedan gore. Pa pazi, ja sam jednom već radio... Ali sad je sve sažeto, sad je sve sazrelo. Sad ja mislim... Ne znam gdje da ga ubacim u raspored, iskreno ti kažem. Bukvalno držim treninge, treniram oko porodice. Ali vidi, ovo nam je jako bitno. Da. Sad više nisi sam. E, ali razmišljao sam stvarno. I pričao sam sa Milicom i Markom, pričao sam i hoću da uzmem broj i hoću da krenem sad mjesec dana da radim. Stvarno mislim... Zato što mislim, moj bar mišljenje, jebi ga, stvarno si oblikovo sve. Mislim, kad bi taj neko došao, samo da ti malo to pošećeri. Da, pošećeri. Da bi to sve odletelo vazduh. Pa vidimo sad da sve više boraca radi sa tim psihoterapeutima i ovo i ono. I jako je moguće. Ti znaš da smo mi radili sa psihoterapeutima. Ali moram da se vratim rođa što mi je postavio pitanje. Promenilo se to da
shvatio sam u jednom momentu da generalno je nebitno više. Znači, ja sam tehnički, što kaže Gagi, je stvarno, koliko mogu još da napredujem? Došao sam i u neke godine, ja ne mogu sad kao neko dete od 20 godina da se lepi sve za mene. Ne mogu, znači ja mogu još malo da napredujem tu. Mogu malo fizički isto, ni tu ne mogu nešto preterano. Ali falila mi je kuća. E, kuća mi je falila. Ono mesto gde ja odem, treniram u jednom kampu, odradim pripreme, dođe, stoji mi peti čovek u uglu. Da, da. I nemam poverenje, nemam vezu. I onda faktički kad mi taj čovek priča iz ugla nešto, ja ne slušam. Ali vidiš, hvala Bogu, zato je sad... Kuća u smislu jedno mesto da sam se ono instalirao. Da. I to sam našao nekako s Jovom. Jova mi je stvarno, ne mogu, moram da ga spomenem, Jova mi je onako čovek koji kad nešto ne funkcioniše, ja kažem, e, ovo ne radim. I on kaže, ajde da nađemo način. I onda ja radim na svoj način. Svakom čast zato. I ja mislim zato da on postoje čovek uspešan, on je sad čovek, šta god rekao, ko, on je number one u Srbiji. Sad trenutno jeste. I nekako od kad s njim, od kad... A i dugo je u tome. Da, da. On 20 godina. On je 20 i nešto godina, da. I došao je Stefi tu isto, momak koji je voljan bio da napreduje. Imam Stefana koji je teže. Ili sad ne kažu da je Stefan pre bio 100%, kažu da je sad 110%. A radi, znaš šta, sa Stefanom stvarno na sparinzima dostavili se ljudi opeklo. Stefan meni uvek kaže, mnogo si ozbiljan, zato što sam viđao da Stefan eksplodira i da baci u knockdown čoveka i to. I onda ja sam svestan njegove eksplozivnosti i snage i ne opuštam se nikad. Ali sam viđao u džimu, da ne imenujem nikoga, da se neko ne bi uvredio, ali viđao sam da ozbiljne borce... Šapi meni, reću ja mene. Ne, nikako. Eto, to se promenilo, znači nekako našao sam jedno mesto gde treniram, došla mi je porodica, znači došla mi je ozbiljna odgovornost. Da nije sad ono bitno šta ću jesti, gde ću trenirati i gde ću otići na kamp. To je u drugi plan. A kako pored svih tih obaveza i porodičnih i privatnih ti uspeš da se posložiš, da se spremiš za meč? Pazi, to je izuzetno psihički. Vidi, prvo trebaš vreme da nađeš, drugo je energiju. Imaš ono dvoje male dece, bebu, znaš. Plus koliko te crpi ceo pritisak i to opterećenje same borbe. Znaš šta, snak... Vidi, ja to ne bi mogo. Pa pazi, prekretnica mi je sigurno bio prošli meč u Brejvu, gde sam ono pomagao u organizaciji i spremao se za meč i radio neki matchmaking i to. I stvarno sam mislio, to je to, pućiću. Ali snagu u svemu ovome, ovo što držim treninge, stvarno kad odeš kući i kad imaš neko da ti se nasmeje kući, verujem i dobiješ, odmah mogu da odem opet na trening. Ali je naporno, ne kažem. Ali disciplina i strajnost onih godina, 12 unazad što sam trenirao kao ludak, pa sam upoznavao po svetu ludaki gde sam video da je to jedini način da budeš disciplinovan i ludak, da mora da se trenira. Nema levo desno, mora da se trenira. E, ta disciplina mi je nekako sad, kad sam mrtav umoran, ono me natera da odem u džim. Mrtav, umoran, odeš u džim. Dođe mrtav, nasmeje mi se dete kući, odem u džim. Nekako, evo iskreno sad i kad me pitaš, ni ne bi znao ti kažem, baš mi je onako naporno, ali nađem uvek nešto me pokrene. Nešto me uvek pokrene, da li je dete, da li... Veliki je staž, znaš. Koliko ti nisi bio kući, 10 godina? Pa nisam bio od 2012. do 2017. Znači, 6 godina, ja mislim, da nisam bio. Znači, možda 2017. 18. nisam bio kući. Ali sam stvarno to iskustvo, znaš šta, meni kad neko kaže daleko mu je trening i to, iskreno ne želim ni da ga razumem. Jer ja znam gde sam putao i šta sam radio da bi dobio to neko znanje. I stvarno to mi je nebuloza, ove nove mlađe generacije kao Novi Beograd mu je daleko. Mislim, ja želim da ga razumem, ali s druge strane znam da svi ljudi koji su nešto uradili, kogod da su putovali, druže, po 100-200 km za trening i onda danas dete mi kaže da mu je daleko Novi Beograd. 16. uvesti iz Karabuna, 40 minuta, 30 minuta. Ne želim da ga razumem i jako... Jebi ga, sve je to sad drugačije. Sve jeste, slažem se, ali zato i vidimo, možemo slobodno kažemo kod ovih mlađih generacija da su malo mekši borci. Baš zbog toga, zašto se manje odriču. Nalete, mnogo su tehnički brutalniji, mnogo su bolji nego mi kad smo bili, mnogo su bolji. Stvarno ja decu danas kad gledam na onim amaterskim takmičenjima što Savez organizuje je ludilo, ali vidim da fali, a to je ono, ta neka komforna zona da se izađe malo iz nje, nekad.
neka deca, viđam neku decu da izlaze iz komfora i stvarno njima ću uvek skidati kapu. Da, dok druga deca ovaj, stvarno moraju malo da zategnu, ono, kao što se zateže u školi, ne postoji drugi put, znači, kao evo, ugledaju se na Conora, na Kamzata, Kamzat trenira kao budal, znači, trenira 6 sati dnevno. Ne treba ti to kao. Da, on trenira 6 sati dnevno, znači, nije slučajan uspeh. Ali, pa jebi ga, zato je potpuno lud. Ja to ne bih mogao. Da. Pa, ja sam gurao jedan te 4 puta nedeljno i... Pa dobro, mislim, ali na kraju, evo sad pričamo to, na kraju možda si zato i odustao, na kraju povukao se. Nije, odustali smo zato što pa, je mislim, bilo loše. Pa mislim, došla, ali si naišao na problem gde se, ono, život te stiska, moraš da organizuješ. Ali, ja sam znao šta hoću. Da. Pa dobro, ti si imao, znači, dobro, možda... ja sam znao šta hoću, ali dobro, ajde, nije sad o meni da pričam, već o tebi. Da, pa dobro, ali... Biću ja na tvojom mestu, bre. A ti imaš još veći obavez, ti imaš 4 dece. A dobro, to se sve pomerilo. Da. Dobro, i za... Ja znam da sam uticao na ovaj tvoj, ovaj lepši deo sad života što imaš i to mi je drago. Pa glede, evo, pošto je ovo je rođeno pitanje što je rekao, gde nalaziš snagu? Gde ti nalaziš snagu da gaziš i dalje u svom svetu? Pa kad dođeš kući ovo 4 dece... Pa jest. Mislim, stvarno, deca, i ne ja da pričam, nego to i mnogo boraca ukras, se... Ukras, baš... Promene se ljudi, stvarno se promene. Ukras... Moraš, tad moraš da radiš. Eto. A deca puna mare... Deca su ukrase... Bravo, Gagi! Bravo! Ja se izvinjavam. E, reci mi sad, Gagi je već rekao da si proputovao bukvalno celu planetu. Gde ti bukvalno bih najlepše? Daj neka lepa iskustva. Lepo iskustvo. Da. Ono 2:1 i to, 3:1 i to, ono, zezanje. Uf. Sad, a čekaj, gle, ove Gagijeve iskustva ne postoje u mom režimu, stvarno. Što lažeš, izvini. Ne, u kampovima. Hoćeš šta da pokažem ovde ljudima, oni su ti, hoćeš, evo sad ću te nađem. Izvinjam se, vraća se za minu. Ljudi, u kampovima stvarno ja sam bio kao vojnik, ja stvarno nisam... Kao vojnik? Pa ovo je princeza, ovo nije vojnik, sad ćeš da vidiš. Ja nisam imao da kao izađem, kao odem na Tajland i kao odem kao uveče, petak večer, kao izađem, to nije pošto. A što kada kume, ja znam da si mi pričao, tamo te ova isteže, kao povređen si, ovo ono, kao, ajde da mi izdrkaš, sećam se, znači, moj da jedeš govn. Ovo stvarno, ovo ne da nije istina. Ne, ovo stvarno nije istina. To je nebuloza. Takva nebuloza, pa jeboš priča, to je bilo davno, jeboš. Znači, nema dokaze. Sad ću da pogledam. Ovo je dokaz, nema dokaze. Šta, bali dokaz? Pa ajde. Ti, Jaca, znam, pa sad sam nađe, pa imam. Ajde, nađe. Znaš šta, svaki kamp imao neko svoje iskustvo, ali svi ti kampovi gde sam bio, to je bre bilo teško, naporno. Ja pamtim po patnji svaki kamp. Jer je to bilo, na primjer, Tajland kad sam otišao, ja sam prvi put išao na to neku egzotičnu destinaciju, da je to, ja sam mislio sve, i jeste super, jer je toplo, vidiš, upoznaš druge ljude, druge borce, dolaze svi, ali sam otišao sa ludakom, ovim drugarom, Jasubeom, koji me maltretirao, to je bio, mi smo trenirali po 6 do 8 sati dnevno. Ja sam posle 10 dana se odmah i povredio. 6 do 7 sati dnevno. I onda ovaj... I ovaj, stvarno ovaj, ali znaš šta, ljude koje sam upoznao tamo i to što sam od njih, nije mi samo značilo za sport, značilo mi za život. Ta iskustva sva, jel vidiš kako se i ljudi ponašaju, što se kaže, mancipicuješ se. Šta ti iznenadilo, nešto negativno, a šta pozitivno? Znaš kako je ovo? A nisi očekivao. Koliko je to batina u životu? Mnogo batina. Samo to razmišljaš. Da, batina mnogo. Pičku mater. Batina mnogo. Sada što misle, ljudi, ideš na kampus, u ozbiljnom kampusu uvek batine. Ali tu si najviše napredao? Pa jesam, da. Pored ove slike što ću pokazati. Stvarno se dešavalo... Izvini, ajde, sad smo prešli na drugu temu. Ti što kažeš da ovaj... negativne stvari. Pa znaš šta, negativne stvari je odvojiš se i odeš negde u 3 lepe pičke materine, što bi se reklo bukvalno. Ja se izvinjam, ja moram da... Kamero, zoomiraj ovu sliku. Ovo je moj selfie. Njemu je mnogo bilo teško. Tad sam ga prvi put primio u guzu. Šta mi se, ja te volim.
Ne, znaš kako, bilo je ovaj teško, jer svaki put da odeš, to sam posle par kampova naučio, kad odeš ti si novi Kolačić i ta konstantna dokazivanja su sigurno najteža stvar u kampovima, jer gde god odeš ti si prve dve nedelje na testu, ali ratnom testu. Znači ti moraš da dokažeš svoje ime, ako nisi u UFC-u i to da te ljudi već znaju, ti moraš da se dokažeš i onda kad te prihvate svi u čopor, onda si sa svima drugar. Ali uvijek je tvrdo na početku i onda posle si deo tima i prihvataju te i to je to. I nekako, zbog toga sam i prestao najviše da putujem, jer nekako posle 10 godina putovanja ne ide mi se, nemaš kome više se dokazuje, mislim. Odeš, ti znaš, dođeš prve dve nedelje u džim i dokazuješ. A čekaj, kako nisi izabrao neki klub, ono, u kojem najbolje mi je bilo u Americi. Tamo sam se osetio kao kući iz razloga što sam... Tamo si sa preozbiljnim imenima trenirao. Jesam, ali tamo sam bio prvi put, ono, tad sam napustio Švajcarsku i preselio sam se, sam sam bio u Americi. I onda sam bukvalno imao kuću, kad kažem... Ali osjećaš opet kada kažeš da ja kenjam, pošto ja znam kako tamo, i tamo si živeo sa crncima. Znači, kod tebe sve nešto, ono. A dobro. Živeo si sa dva ozbiljna crnca. Ali nije, kad kažem kuću, imao sam džim koji svakodnevno sam išao u njega, treneri su me prihvatili, ali isto, prve tri... Kako se zove onaj veliki crnac što si s njim bio? Curtis Blade. Kurt, jebo, to je ozbiljno ime. Sad ćemo snimamo njega, za koji dan ćemo i sa njim da snimamo. On je preozbiljno ime. Ne, on je sad top 3 teškaša. Mislim, pozitivna svinja. Bio je, ali se ispravljao. Znaš šta, kod njega je najzanimljivija stvar što je čovek onako od mnogo neozbiljnog deteta zatvorenom u zveri. Znači, on je dete zatvoreno u zveri od 2 metra, ne znam. Postoje onako, uzbiljio se, počeo pazi na ishranu, koliko toliko. Inače, je bio totalno, ono, on je bio najneozbiljniji čovek tamo u džimu. Ali tamo u Americi mi, ono, prvi put sam bio, ono, to je to, prihvatili me ljudi, prihvatilo me, počeo sam da radim van džima, trenirao sam i, ono, došla je jedna pobjeda. Ako ti se pomogu ovaj momak, kojeg zaboravim, Neil. Neil Magni i Bojan Veličković, koji me upoznao tamo sa svima, ali mogu slobodno da... Ja Bokija ne pominjem zato što je to jebiga, nego obaveza, to je drug, ali da kažem da mi je stvarno, ne samo meni, to može svako i Bojan, kad nadam se gostovaće kod nas u emisiji, može da kaže da stvarno čovjek iza tog tima je Neil Magni, koji po... Ne, i nije meni, znači pomogao je meni, pomogao je Ostinu koji je živeo sa mnom, koji je ušao u UFC. Pomagao je i Veliju, pomagao je Kurtisu. I Darko je pričao za njega. E, pa da, stvarno je svima, on je stvarno iz ovoga kapiten. Kapiten, pazi, nigde ne postoji kapiten. Kako se kaže kapitan na englesku? Kapetan. Captain. Yeah, captain. Baby, yeah. E, i Amerika mi je odgovarala, ali samo iz razloga što sam se instalirao na jedno mesto. Ovo je bilo brano. Ja, to baš odvratno. Instalirao sam se na jedno mjesto. Poslovne slike, vi mislite koje je mjesto. Da. I šta se dešava onda, brate? Nisam dobio produžetak vize i onda se dešava ono stagnacija u smislu borenja. Nisam se borio godinu i po dana. A stani. I povratak u Srbiju. Kad smo kod Švice, kako se zove ovaj kretin s kojim se trenira u Švici? Jasube. Jasube, pomenuli smo ga već, da. Pa evo, za njega sam govorio... A kako si njega upoznao? Pa, znaš kako, kad sam otišao u Švicu, bio sam u fazonu gde je najbolje trenir. Jer uvek, gde god sam... Na netu? Da, gde god sam išao, gde god sam putao, idem u Nemačku, gde je najbolje. I, brate, ja nađem... Pa kažeš da se ukazuješ, pa kako da se ukazuješ kad si išao u najbolje džimove? Pa, mislim da je to jedini način da se napreduje, da odeš kod najboljeg, brate. Kako će napreduje? Kod lošijeg od sebe, šta mislim? Pa ja bi samo išao kod lošijeg da je bio. Nije, pa do... E, i nađem nekog Frotu koji je doneo jiu-jitsu u Švicu. Frotu? Da. Augusto Frota, on je doveo jiu-jitsu, da. I on je kao najveće ime, svuda on iskače. I nađem nekog ludaka koji se bije u M1 u Rusiji. Švajcarac. Ja pogledam, ono, liči na nekog Japanca. Liči na Japanca, ono. I ja kao, dobro, cimnem ovog Frotu, ja kažem, slušaj, ja bi išao, šta vi nudite, on kaže, samo uveče treninge, ujutru kako ti hoćeš, kao to, nemam ujutru treninge. I ja kažem, dobro, ja bi ujutru išao na drugo mesto, on kao, ne kao, ako ovde treneš, možeš samo ovde treneš. I ja u fazonu, duvaj ga sa tim načinom razmišljanja, bukvalno tako sam rekao i onda sam odlučio da odem kod Jasube i prvi susret s Jasubem je bio odvrat. I izlazi... Nadobudni jedan švajcarac. Roger Federer. Znači, Roger Federer. Prava reč, Roger Federer. Izlazi ovako i ja ovako gledam iz kola
I pošto nisam bio sam u kola, kažem... A će ovaj da me kaže? Da, da. Ne, ne, pogledam ga ovako i kažem, posle ovog treninga ne dolazim više ovde nikad u životu. Da, da, da. On je došao, izašao kao, da, kao ovde treniramo, da, kao kreni zagrevanje, sve nešto onako sa neke visine. Da, da. I onda kad je krenuli smo da radimo tehnike, ja vidim da je high level. I ja rekao, to je to, ovde ostajem, kakav god da je, trpeću ga, da. To je to. I sad, šta se dešava, on je u to vreme i njegov brat trenirao, Felipe, koji je bio suša suprotnost, mnogo mirniji od njega, ali u stvari najveće borbe u džimu su bile između njih dvojica. Oni se pobiju, popičkaraju se, ma to je bila katastrofa. Čekaj, to je taj kućni džim. Da, znači ono, pored kući ima neka soba gore gde je on instalirao bukvalno strunjače po zidu svuda. Soba je, ne znam, možda 6 sa 2 metra ili tako nešto, ili sa 3 metra. I kod njega smo počeli treniramo i ja nisam upoznao tad da je on toliki psihopata. Stvarno, jer sam više sa Felipeom, njegovim mlađim bratom koji je, to je uzvinis, to je starijim bratom koji je bio onako otvoreni. I onda godinama treniranjem i to, on je postao još veća žda. Psihopata, to kažeš u smislu... U smislu treniranja. Da, da, sportski. Ali i taj način, taj bolestan način treniranja je prebacio onda i u normalan život. Molim te, moraš da ispričaš ovo. Kada ste otišli gde, u Čečenju ili u Dagestan, gde ste bili? Svuda, bili smo u Čečenju, bili smo... Kad je ono bilo s Putinom, to me zanima. A s Putinom? A ima bolja priča kad smo u Čečeni bili sa Kadirovom, da, kad nije teo da radi meč. To, pričaj to, molim. A isto, 2014-15 i odlazim s njim i on je čovjek stvarno Roger Federer, on misli da oni imaju prava gde god odu u svet i dešava situacija da slećemo tamo i njemu kažu kad je sleteo, nisu tele mu kažu kad je kretao, nego kad je sleteo, tvoj se povredio i dajemo drugu protiv. I sad trebao se bori sa najvećom zvezdom tamo. I on se stvarno bori, on nikad nije birao protivnika, on se samo s najboljima bori u Rusiji. I kaže, evo sad se boriš s ovim 4-0. I on kaže, ja se borim s 4-0 čoveku. Ko ste vi normalni, kad ne radi meč. Što mi niste rekli, ne bi poletao. I onda dolazi desna ruka od Kadirova, Vis Muradov, ne znam ime sad, Patriota ga zovu. Dolazi čovek sa puškama, dolazi vojska, znači 10 ljudi. I sad oko nas i svi nam kažu kao, molim vas, odajte poštovanje ovom čoveku. Ja vidim neki strah u ljudima, ali ja ni ne provaljujem kakve situacije. I taj čovek seda sad s nama, vidim strah od poštovanja od svih. I sad on Jasubeu daje poštovanje. Kao, Jasube, hvala što si došao, ovo, ono. A Jasube, mrtav hladan. Ne, ne, ja ne radim borbu. I ja sad ovako, ja sad gledam, ja sad poučen, sad mi smo ovde preživjeli koliko, 2-3 rata, ne znam ti ni ja, znamo da u Rusiji je bio rat, iz takvog smo podneblja, znamo kakvi su ti ljudi koji... Tvrdo. Da je de tvrdo, da kažeš. A kako da znaš Švajcara da je tvrdo, to sve piste? A slušaj... Ja taj su, Jesube, kako je Švajcarac, kako on tamo zalutao? Nije zalutao, njemu je otac polu Japanac, Peruanac, a majka mu je... Majka mu je Švajcarkinja, pa zato izgleda malo onako kao zijet. I onda kad smo došli, i on počinje da negoduje i neće se bori. I šta se dešava? Sad ja već u glavi razmišljam da čovek nije na svom terenu. Nismo mi kući da možemo sad, imamo prava Evropska unija, ne znam ti, u Strasbur ćemo ići da se sudimo. I ovaj čovek počinje već... Da mogu da budu pune ruke posla. A ne, nisam se ja toga, iskreno, znaš šta mi je prošlo? Iskreno mi je prošlo ovo mi je prošlo, nije uopšte, bilo mi je mnogo brutalnije. Pomislio sam, čoveče, hoćeš u kesama da nas šalju rekom, pa kad stignemo ja u Srbiju, a ti u Švajcarsku. Bukvalno, ja sam mislio, u komadima će nas šalju, otko znam, ja vas znam. Vidim da su ljudi totalno iz druge sfere. I on čovek sad počinje i onda menja i počinje da bude čovek i nervozan i ljut i sve. I on je uspeo tog čoveka, sat i po su oni njega molili da se bori. Ubeđivali budalu. Da, ubeđivali budalu i on nije teo se boriti. I ja vidim čoveka koji ljut ustaje i svima govori, krećete za mnom i ode čovek ljut. I ovaj mu sve vreme priča, ja sam došao, ja sam se pojavio, moj borac nije došao, vi meni po ugovoru dugujete toliko i toliko para. I on i dalje fura svoj fazon. Ja rekao, ovo je lud. I sad ti moraš da podržavaš tog čoveka, a već vidim ovde mi gubimo glave, brad.
I ništa, šta se dešava, taj ceo dan on neće da se bori, neće se bori. Šta ti radiš za to vreme? Čutim, šta da radim, podržavam ludaka kao da, kao da, kao. I sad u jednom momentu, u toku dana, prilazi menadžer, organizator, ovaj, ona, a iza cele organizacije stoji Kadirov. I šta se dešava, ceo dan me ubeđuju, pa prilaze meni srpska ja braća i sad kao, šta možemo da uradimo? Ja kažem, ne znam ljudi, ja stvarno pomislio neće se bori. Ja kažem, ponudite mu više para. Ja znam da voli pare, znam da stvarno... Da, čudu da se vršaj trati. Da, da, da. Ali, brate, vi ne znate kako pregovara za pare. I vraća se uveče, vi smo Radov, ta desna ruka od Kadirova. Vraća se čovek i kao, ajde da vas provedem do džima, vamo tamo. I ona svodi do džima, vamo tamo i kao, ja subej, daj mu Kadirova. I sad Kadirova, da, daj mu Kadirova i kao, ja subej Kadirova, ovaj mu, Rus mu prevodi i ovaj, da, da, stvarno uplašeni ljudi kad pričaju, ja gledam, meni je to bilo čudno. I je kao, da, da, predsjedniče, da. I bukvalno je Kadirov rekao, drago nam je što ćeš se boriti sutra, nije ga ni pitao, nego je ono bilo bukvalno u ruskom fazonu. Drago nam je što si došao, jedva čekam sutra da te gledam. Kaže, jedva čekam sutra da te gledam i ne mogu kao da sačekam da prođe ova noć kao da vidim tvoje umeće sutra u meču. I ovaj kao, da, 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 ali kao, ja neću se borim. Njemu rekao. Kao, da, da. I ovaj kao, jesmo se dogovorili, daj mu ovaj, sad desna ruka opet, ovaj, vi smo Rado, jesmo se dogovorili i ja subio ovako, sad ne znam, dogovor je bio 15 plus 10.000 ili 20 plus 10. I on kaže, 30 plus 10 i u najbolji hotel da nas prebacite. I ovaj mu, i ovaj samo, dajte mu sve što je tražio i šta se dešava, dolazimo u halu, 5.000 ljutih Čečena. Ne jedno žensko, ne postoji. Arena, Koloseum se zove, samo za borenje. Sad naravno, 100 onako, Kadirov, Badr Hari, ne znam, sve neke, Frankie Edgar, Verdum, svi sad stoje. I sad svi gube, sve stranci gube, 13. 14. meč, ko main event, Jasube izlaze. Ulazimo, ja ne čujem Jasube ovu pesmu. Ne čuje se, znači ovi se podigli, svi ne čuje se ništa. I šta se dešava sad, kreće prva, druga runda i Jasube... Dobija sve tri runde i to je to mi onako sreće. Kad ja vidim ovako tamo pored sudija prolazi, dolazi ovaj desna ruka. Ne, i počinje ozbiljan pritisak. I ja gledam, to je to, uzemo jednom borbu, nema šanca. Sve tri runde pobedi. I šta se dešava? Vidim ja, dere se čovek na sudije. Ma bre, razvlači ih tamo. I daj oni Jasube u pobedu. Daju Jasube, jer inače Jasube se već borio na 2-3 turnire i pobedio je brata od onog starijeg koji je najveća legenda Kabibovog, onog Šamila Zavurova je dobio, u 4 meča su imali i dobio ga je posljednji meč u Čečeni, isto pred Kadirovim ga je dobio. I onda nisu hteli ga pokradu, ali su radili sad, posle mnogo godina, revanš sa ovim što ga je pobedio i revanširao mu se taj na kraju ovaj... pred Kadirovim, tako da ga poštuju. Eto, to je neka luda priča iz Čečeni. Da, da, retki su borci koji idu u Čečeni i pobeđuju. I on toliko poštovanje ima u Rusiji. A za ovaj doživljaj, ja ne bi dao ništa. Kakav je to seks? Čekaj, bilo je još neka situacija kad je tražio Sony. Jest. Pa, znaš kako, bilo je... A priča, imamo Jasube, tu mora pričam. Da, pa moram pričam da sam dobrih 4-5 godina proveo sa tim čovekom i mogu stvarno da kažem da mi je on tu neku vojničku disciplinu ugradio. Jedan dobar deo vojničke discipline me i on ugradio. Jer je to bilo, znači moraš da ustaneš ujutru, čim ustaneš nema zagrevanja, počinjete da udarate kombinacije jedan na drugo mene. Ja posle tog jutarnjeg treninga se osjećam razvaljen. Jer krećeš ono kao hu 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 ha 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 3 minuta, stavlja rukavice, ti meni i ja tebi, ti meni i ja tebi. Dobijaš blokove, kontriraš kombinacije od po 25 udaraca. Nisi se ni probudio, ja se probudim u 8:30, u 9 se razlačimo po telu, trese mi se mozak od udaraca. Pa onda, posle toga odmah idemo sprinteve, radimo uzbrdo, pa onda kao odmorimo par sati. Pa onda uveče još jači sparing neki ili grappling sat vremena se, znaš kao,
15-20 minuta runda, nema pauze. Pa te taj ludak nije odvikao od sporta. E pa to, pa on mi je ugradio tu neku mentalsku ludačku tu disciplinu, stvarno 100%. E, ljubim ti ispričaj evo za Putina, dosadan sam, ali me zanima. Da, da, pa isto. Gde ste to borili? U Sočiju. U Sočiju, u Sočiju bilo je 75 ili 80 godina sambo sporta i uvek u Sočiju, valjda oni voli da ide Putin u Sočiju, uvek tamo dolazi, to je neka diskoteka na nekim plantonima, nešto, na moru, znaš. I tamo je dobio nekog Rusa da se bori. Te pripreme, pazite, tu sam mu pomagao, bio je nemoguć, bio je težak i otišao sam s njim na meč. I bio je prvi put onako malo je normalniji bio. Valjda je počeo da ceni što sam išao da se bakćem s njim u stojem uglu, a pre toga je bio u par navrata. Ne možeš da ga podneseš. Znači kao derište razmaženo, ništa mu ne valja, što si stavio ovde, što nisi ovako, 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 ovako. Što nije doško mene, moja držka. Ajde, da bude ono. A ne, stvarno je nemoguće. Pa onda, što si mi stao, ubijaš mi distancu. Ma ne znaš, samo ti traži. A u stvari veliki... On nije Britanac. Nije, nego, znaš šta je njemu veliki problem? On skida kilažu sa 94 na 77. Ali neće nikog da sluša, nego skida na svoj način. On mora subotom da pojede ovoliku picu, ali bukvalno ne, sam pojede ovoliku picu. To je to Vasu Bakočević? Ne, slušaj, ja mu kažem, brate, a šta misliš malo nutricionista, nešto vamo tamo, ja kažem, da paziš šta jedeš iskreno. Onako kako ti voliš da zapametuješ. Što radi ceo svet? Znaš, dijeta, vamo, tamo. On kaže, ja sam 20 godina u MMA-u, martial arts, ja da najbolje znam šta mom telu treba, ja toliko jako treniram da meni treba da, znači, da bi mogu sljedeći trening, znači, totalno kre... Da bi kačkava ljubije sve što... Ma ne možeš da se raspravljaš s njim, jer on ti da. I onda zadnje dve nedelje šta, ima 88 kila i treba 11 kila da skine, i onda šta radi? Trenira 2-3 puta dnevno, kao ludak. I, na primjer, prvi obrok mu je oko 2 sata jede kandirane banane, što je apsurd kad se skida kilaža, jer se navlači voda. Smuti bol, kao stavi zaleđene banane, šumsko voće i onda polije sa tim glupostima što su čisti hidrati, šećeri koji navlače vodu. I ja mu kažem, brate, ali ne, ne, kao ovo je ništa, ovo ima... 450 kalorija. Pobegli, nemoj da se vrati na ludak. I zato ludak ima problema sa skidanjem i onda prebaci skroz, postane psihopata stvarno. I mada u Rusiji tad kad smo bili je bio super. I šta se dešava stvarno... Koji je teret s kojim se borio? Pa Jakovlje, nije Jakovlje. Je li neki dobar ili? Pa i bio je šampion samba i borio se u Fight Nightsu. Neko okej ime, nije bio kao što je bio Šamil Zavurov i ovi high level najbolji. Ali je bio odmah tu ispod, isto neki šambo sampion. Putin je gledao to i ti si staje u uglu. Da. I šta se dešava, Putin, sad ono, naravno, Putin dolazi i sad ja u glavi imam, to je ono, helikopteri, ne možeš da priđeš, nema ništa, ne možeš, ono, dolazi Putin, jebat. I šta se dešava, oni su došli, ja mislim, 2-3 sata pred turnir, napravili kao kilometar krug, gdje si imao punkt da prođeš, mada mi smo svi sigurno bili provereni jer su nam pasoši ostajali kod njih. Znači oni su prvo odradili verovatno celu proveru nas i mislim šta ćeš sa torbom, ne možda uneseš kalašnikov ti kad oni znaju da si ti borac. Mislim, veoma jednostavno, baš je bilo opušteno, ja sam mislio mnogo zategnutije to. I onda smo došli na turnir, ja Sube kao ludak uleteo, polomio lika, znači nokautirao ga. Pa ne znam, u drugoj rundi ga je nokautirao, ja mislim, tako nešto. Ali je toliko mašio, znači on je sve vreme išao najjače što može da ga udari. Ma bre, uplašio lika je. To je zanimljivo kod Jesube, Jesube ima tu osobinu da prepozna kad se lik uplaši. E, ajde prvo završimo priču s Putinom, a poslije imam pitanje za to. I šta se dešava, I on je tačno u hotelu u jednom momentu provalio da ove nešto je krenuo da sklanja pogled i ovo. Ali i Jasube ima zent pred meč. I ja vidim čim on krene da mi izbrane na fokuserima, ja znam da ga zenta to. I onda ušli smo u meč, njemu na fokuserima već je on kao, brate, mislio sam da će biti loše, nisi mi lepo držao. Krene fantazira ono njegovog standardno. I ulazi u meč i pokušava liku da odvali glavu. I odbrani mu dva bacanja i to baš onako lako mu odbranio
i ovaj je krenuo ono, nazad, ovaj u napred, zabio ga, borilo se ni u oktagonu, nego u ringu, nabio ga, non stop u ćošak ga zatvarao, tuko, prebio ga, nokautirao ga. I tu se dešava taj moment sa Putinom. Sad ja, Putin sedi, pa možda, ja ne znam da li je bio 10 metara od tog ringa, u prvom redu, i imao je nekog čoveka sa aktašnom koji uvek ide uz njega, i to je ono, ona priča što pričaju, znaš, ono, ovi teoretičari zavere i ovi svi što znaju po YouTube-u, uvek ide čovek s njim, nosi crnu torbu da aktivira nuklearno, ako ga... De, to su priče, pa ne, to su priče, kao, i stvarno ide neki čovek sad, ali ja mislim da je to tipa ona neka tašna što se povuče, pancir neki ili ne znam nije. I šta se dešava, sad ja sube, ono, dižu mu ruku i on naravno odmah švajcarac, jer on stvarno, on misli da kao, izvini, koja je razlika između mene i njega, kao, znaš, kao ja, kao, svi smo mi ljudi, kao, i on odmah, bap, preskače ring, daj mi telefon i kao, uzmi da naslikaš, preskače ring i ide na Putina. A dobro, znači, ne, postuje, ne, preskočio i ide, znači, ide na Putin. To što je švajcarac. I, brate, i sad ovako ja gledam, ja sad sa strane ovako gledam da će da skoči. I nije uopšte bilo takav frk, uopšte nisu ljudi... Pa zašto su procenili da je... Da, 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 samo je krenulo da se sužava ovako, krenulo je par ljudi, s ove krenulo se sužava samo krug. I ovaj taj sa aktašom koji sedio iza njega je samo uvatio Putina i Putin ga je tapnuo kao u fazonu ureduje i taj ga je pustio i ovi su stali, niko nije prišao i stvarno nisi mogao da primetiš da on ima obezbeđenje. Stvarno nisi mogao da primetiš. A kako si ti slikao to? I gledaj, sad šta se dešava, sad ono što nije znao on je da ti ne smeš Putinu da radiš ovo i ovo, jel? To je kao... Pa ti si ga grlio isto, jel? Pa nisam ja znao, ali to je kao da ga počinjaš, kao stavljaš ga ispod sebe, kao ima to nešto, ne znam ja. Ja Sube mu je pružio ruku i uvatio ga za glavu ovako i krenuo. Imaju je snima koji su sa strane snimali i onda je ja Sube tražio ga slikam, ja sam ga slikao. I on u momentu mi prolazi kroz glavu kao, ma barate, ne mogu da slikam, ja sada tražim tu sliku. I onako u sebi u momentu kaže, e pička ti materija, ceo život se praviš pametan, ti kao nećeš, bio si s Gustavsonom, bio s ovim, s onim, s nikim ti nećeš da se slikaš, jebote Putin. Ja kažem, budi jednom bre Čečan u životu, bukvalno sam to rekao, kažem, budi jednom hijena bre u životu, priđi čoveku. I ja priđem, kažem, može jedna slika. I on ono zbunjen, ja kažem ja Srbi, i uzmem, okrenem kameru i ja opičim selfie. Ja sam imao selfie sa njim, nije obična slika nego selfie. Toliko nestara fotka. E, i sad ta fotka, naravno kad sam došao u Srbiju, misli su da je voštana figura. Misli su da je voštana figura, ali vidi se da je noćni klub iznad, da je ovaj, vidiš ovaj, kao što baca svetlost, reflektor. Rotor glava. Da. I ovaj, i onda, eto, tu smo... Ja ovo, recimo, kad sam nekom pokazivao, zato sam potegao priču kao, jao, voštani, znaš ona priča? Da, voštana, da. Popušiti. Misli su da je voštana. I pazi, znaš šta, stvarno je čovjek, faca, jer posle, kada je prilazio, posle su se svi slikali borci sa njim, mi smo jedini koji smo imali sliku sa njim. Posle su svi se zajedno kao skupili i on je stao. Jedini koji ima... Selfie, da. Ja verujem da nijedan političar na svetu nema selfie, barem nema da se pokazuje, ajde da kažem. Ali ovaj, i onda je on ušao, kad je prilazio posle da deli medalje i to kad su svi bili skupa, sećam se da je bio takav faca i opušten, prišao je sudiji pa je bacio pet. Ponašao se stvarno i ja sam se oduševio. Baš je bio nekako opušten čovjek, bret. Eto, to je nekako baš zanimljiva priča, eto, što se Putina tiče. Da. Šta si ti teo da pitaš, Očko? Da, pričali smo vezano za Jasube, ono kao, on praktično polomi ljude psihički. Sad, šta je najčudnije? Što su Čečeni, njihova najjača partija je psiha. Ti odeš na njihov teren, i Dagestanci, ti odeš na njihov teren i biješ ih u najjačem oružju, a to je psiha. Znaš kako, stvarno, to je pokušao i sa mnom da radi, i jedini čovek koji je uspeo da mi izbaci iz takta je bio Jasube, koji dođe sa strane i on ti priča nebulo, on hoće da ti pružiš, brate, egzibicijanu borbu gde će svi da kažu, au, a su se pošibali. Bukvalno je taj tip. Znači, on meni dođe i kaže, ustaj iz partera, bolji si od njega u stand-up. A ja meljem dole čoveka. Meljem čoveka i dobijam ga,
On mi govori i ja sam razvio, na primjer, s njim da se ja svađam u toku borbe. Izvini, kome, mnogo mi je drago što do tog terena nismo upoznali. Da. Mi smo govorili parteraši su pičke, ajmo sa mogu. Ne, on, to nisi vidio u životu. I ovaj, šta se dešava? Znaš kako je on to? To leži prvo iza tog njegovog treninga. Jer on u stvari konstantno pokušava da slomi svoju psihu na treningu. I ljudi sad, svi mi se jako treniraju. Verujte mi, niste trenirali svakim čovjekom. Jer ja sam trenirao prvi put u Švedsku, kad sam otišao, oni su više trenirali od nas. Ja kažem, ujebote, ali ovi treniraju. Kad sam otišao kod njega, niko ne trenira kao on. Znači, to je konstantno. Možda... Da li se to unazadilo ili kako? Šta si to? Možda, samo ti možda psiku. Sad ću da ti odgovorim. Možda, jer slično sam imao kada je Mirko Krokap pričao, nešto je pričao, i slično tu psihu sam vidio kad je Mirko pričao i rekao sam da to je taj vojnik koji ono, ne postoji izgovor, ti moraš u ovom momentu to da uradiš. Da li si imao 6 treninga ili ni jedan, mora sljedeće ti bude najteži na svetu. E sad, to naravno ima i dobre i loše stvari, jel kad povređuješ se i to, ali sigurno mi je ojačao psihu sa tim treninzima. I on konstantno, evo sad na primjer, jer nema mnogo ljudi koji hoće treniraju s njim. Jer on stvarno zlostavlja ljudi. Plus nema trenera, on je sam sebi trener. I to mislim da je imao trenera, ja sam ubeđen da bi bio među 10 najboljih u UFC-u. Jer on ima sve. Ima stand-up, ima tehniku, sve ima stvarno... Kako nije završio UFC-u? Nije imao trenera, ne želi nikog slušati. Znači stvarno je ta... Lud. Ono, Ronin, One Man Army, sam. Šta je s njim danas? Pa i dalje se bori. Evo sad opet zakazuje godinu. Pa ima tri, on je rođeno godište, 84. mislim. 39 godine. 83. četvrte. E sad, to što ti kažeš za psihu, i stvarno ja kod njega psihički sam najviše. Znaš gdje sam još napredao psihički, kad smo kod Johnnyja trenirali u Leon Strongu? Tad si još nije znalo da... Jer nas je i on maltretirao dosta. Stvarno nas je trenirao ono kao ludak. Nije samo to da kažem, jebo nas je. Pa eto, da kažemo, on mi je, ali ovo je bio drugi nivo da je ono, pored maltretiranja, on ti još dođe i ono zakopate rečima, ono kao odustaješ ko pička, šta radiš to. A ti daješ maksimum konstantno, znaš, i nije nikad dovoljno, znaš. Ali vidi, to je to vreme. Da, i gledaj, i on dan danas tako trenira. Znaš, na primjer šta, on sad više nema, s njim skoro niko ne trenira. On ode na Bali i sam trenira. On sam trenira. On ima svoj sistem za snagu i kondiciju. Sad ga otežava svaki put. U početku je to bilo, ne znam, minut bajs, pa minut te napada čovjek krvanje, pa minut zategne onaj lastiš oko, ti moraš na sve 4, pa minut... Veruj mi, ja uradio jednu rundu i ja bio u fazonu, to ja ne mogu više. Sad je ubacio, stavio je lastiše one na noge, pa sad radi merdevine s lastišima, trči uzbrdicu sa lastišima koji ga ono stiskaju mu, ma ne znaš, i konstantno to unapređuje i tako je lomio on Čečeni sve, jer ono uđe u borbu i stoji ti ispred face i on kaže ja znam kada on uradi korak nazad da je moj. Evo, tako ih je, on je u stvari konstantno sebe ubacuje i samo ljudi koji su uspjeli da budu jači psihički od njega su ga pobeđivali. A reci mi, kad ti vidiš da si jači u meču? On vidi kad napravi korak nazad i tad ga lomi. Kad ti osjetiš da se... Znaš, ja već nekako na vagi kad se pogledam u oči, mogu da ocenim kakav će mi meč biti. Mm-hmm. Da će da bude pakao, da li je spreman da pogine. I imaš neke konkretne primere sa ovim ovako, ovim ovako? Pa imam milion u svakom meču. Iz svakog meča znam ono... I već pred ulazak u meč... dosta stvari znam šta će se desiti. Naprimjer, posljednji meč koji sam izgubio, naprimjer... Koji beše to? Aha, to je, da. Sa Tortorom, kad sam radio onim... To je bilo baš gusto. Šta je bilo? Naprimjer, eto, tad sam pre meča ja već meč izgubio. Šta je bilo? Pa, pripreme ko pripreme nisu prošle kako treba, a moja snaga dolazi kao i Asube. Ne mislim da sam ja kao i Asube, ali moja snaga dolazi iz moje dobre pripremljenosti. Mm-hmm. Ja znam, zato i ceo život ja sam radnik. Mm-hmm. Ja znam kad sam spreman, ja sam jak. I to mm-hmm. je to. I, na primjer, te pripreme sam imao milion i jedan peh. Nisam izgubio zbog toga da sam bio spreman i tad. Nego jednostavno... Ali si osjetio da nije to to? Nije to to. Samopouzdanje je manje bilo nego što treba da bude. I onda, poslije kad sam pogledao meč, on uradi dva koraka, ja tri nazad.
I to je to što ne sme u borenju da se radi. A šta osjetiš na merenju, na stare danu? Pa, ne mogu da ti opišem nekako pogled u očima, već vidim dubinu čoveka koji nekako osjećam, brate, da će ići do kraja ili mogu da radim s njim, na primjer, tri runde laganezi ili ću ovako ili onako. Mm-hmm. Kad vidim, i to ne, ja se ne mršim, znaš i sam, ja nikad gledam, ja bukvalno gledam dubinu očiju i tražim moment da će da zatrokira, da li će nešto, ili, eto, tu negde vidim već kako će meč da se odvije. A kako je bilo u posljednjem meču? Po posljednjem meču, znaš šta, vidio sam... Bio ozbiljan stereo. Ne, bio ozbiljan stereo. Malo te zjebam, posljednji meč sam ugledao u dlan. Ne, posljednji meč, znaš šta sam vidio, brate? Vidio sam pravog sportistu koji je došao da se nadmeće, ali koji glumi stare down. Došao je i bio je jako prijatan u hotelu. Vidim da dolaze oni, ja mislim da čak sa Filipina su obično, oni nisu tamo isto bogata nacija, nešto sada kažeš. I vidio sam, bio je jako ono, respektabilan, respektovan i sve, ali kad je došao snimanje, ono merenje, mršti mi se i ono. I onda sam bio u fazonu, ovo nije on, to je to, a u mečevima sam znao sam da je borac. I znam, obično koji dolazi iz tih nekih sredina, Filipini, Brazili, to, ja znam kad ulazim s Brazilcem u meče, ja znam da ako uđem to da tuča, smenjivanje mentalsko, ja znam da je to njihov teren i onda jednostavno izbjegavam te njihove jače strane. Jer, na primjer, Brazilci su džukci, bore se i oni hoće se biju, konstantno. I onda gledam da izbjegnem tu njihovu jaču stranu uvek iz razloga što bi im dao uopšte šansu da imaju šansu da pobede meč. I otprilike znamo odakle dolazi, Filipinci su isto napaćen narod, znam da dolaze, znam da su srčani, da su borbeni i nekako tu već pred meč ja pravim, da kažem, taktiku. E, on je bivši UFC borac, sad radiš opet sa bivšim UFC borcem. Da, radim se isto, a samo što je sad iz Brazila i ovaj, i onako... Slobodno mogu kažem kao iz fabrike brazilske da izašao standardno brawler, volije se bije, klasičan ono brazilac. Šta novo možemo da očekujemo? Šta novo? Ništa. Ništa. Šalim se, ne. S kim se spremaš za pripremu? Pa nešto menjaš ili sve isto? Gledaj, imam, rekao sam, znači, da veći deo priprema radim u Sekutoru kod Jove. I to je već godinama i ove pripreme ću odraditi, znači ići ću u bokserski klub Crvena zvezda da oporadi malo, jer imaju tamo, dolaze, sam čuo da bi će izgledao zbile batile, neki evropski šampioni, malo da poradim na tome. Da, ovaj, kurac, to su Rusi, šta? A to su Rusi, da, ne znaju oni da biju. Mogu, mislim, da usavršim malo tu ruke, ali generalno, kao i svaki meč, ja sam više onako, da kažem, taktičar i planer, tako da gledam da izbjegnemo tu njegovu tuču ludačku, jer je brawler onako klasičan, voli da uđe u te razmene. Tako da bi nekako ulazci, izlazci brzi. A ti ćeš oko onaj... Pa dobro, i skraćivanje distanca ako uspe se svede u parter isto. Reci mi, ko ti se pomaže za pripremu? Pa, sad mislim generalno svi mi pomožu. Fizika, pit gym? Fizika, nikad ga nisam spomenuo, stvarno moram da spomenem Borivoja, trenera našeg, to jest mog trenera. Ne radi sa drugim borcima, svako ima otprilike svog trenera za snagu i moram da ga pohvalim, jer od kad s njim radim, a to je posle posljednjeg poraza, nemam više probleme s leđima. Stvarno, ja sam mučio to nešto 3-4 godine i on me stvarno namestio i nekako sam skeptik bio s Borinim načinom rada, jer je sve nešto lagano, nekako naviko sam mnogo jače da radim. Ali nekako se ispostavilo da dobro funkcioniš. Moram da pohvalim stvarno pripremu za posljednji meč. Baš se video stepenik više. Eto, pa nekako se... Vidjela se u tom što radiš, vidjela se snaga. Da. E pa, to je Bora zaslužen i naravno ovamo gdje sam radio pripreme borenja. Znači, Bora me nekako... Valjda, sad ja ne znam, dovećemo i njegovu emisiju, on zada... A gdje treneš s Borom? U pit gymu. Inače, isto i Sale, vlasnik PG-ma, mi pomaže dosta, tako da moramo da spomenemo. Ja sam sa Saletom za svoj posljednji meč spremao. Znaš kakav sam bio? Bio si vrhunski fizički spremao. Vrhunski si bio spremao. Kidos. Ja.
Tako da, eto, to su neki ljudi, uključit ću Zvezdu. E da, ove pripreme moram da spomenem i Bojana Mihajlovića, jer Bojan Mihajlović organizuje reality show u Memento Mori, u najvećem džimu na Balkanu. E, to će tebi biti. E, i dovodi neke ludake Brazilce, ali baš dobre Brazilce, i Dagestance dovodi, i to baš u moje kategoriji. Tebi će meč biti kurac. Ne, a stvarno, imaću, slobodno mogu da kažem da posle 2-3 godine ću možda, posle 3 godine možda i najbolje pripreme što se sparing partnera. Jer ja imam, jer imam Duška, imam Stefija koji su mi mnogo pomogli, a nekako mi se već navikavamo jedni na druge, konstantno radimo, treba nam sveža krv, to jeste možda i njima treba sveža krv da se napiju. Ali bit će dobro i uključio bi naravno našeg drugara Bobu iz Novog Sada, hoću da ostajem posle tih treninga. Znači, hoću, malo ću promeniti, rekao sam, ekipa koja se pobeđuje ne menja se, ali stvarno ću samo da dodam neke stvari. Jer mislim da... Nećeš menjati, samo ćeš otići na sparing sa ludacima. Pa eto, da. Već dodaješ meč pre toga. Inače, Bojan Mihajlović stvarno... Iako nisam, ja sam sve vreme bio na ugovoru s njim, sad nisam, ali čovek je stvarno izlazi u susret i iskreno i posle ovog meča ja se nadam da pobedim, ne bi ni menio ništa. Ja iako nisam na ugovoru s tim čovekom, ja bi dozvolio, znači ako mi nađe meč i to, znači s njim je nekako do sad saradnja bila perfektna. Pobedio si već par ozbiljnih glava i ovo je stvarno ozbiljan zalog. Da. Gde ta karijera ide? Pa veruj mi da više o karijeri, u smislu karijere, ne razmišljam. Sad se vraćam, ja ceo život jurim taj UFC i putovao sam i usavršavao sam se da bi došao do UFC-a. I u Americi mi je krenulo tim putem i bio sam na borbu otprilike od UFC-a, gde sam i dobio šansu da se bijem za LFA pojas, ali nisam mogao da odem tamo. A kako je to uticalo na tebe, kad si bio... Katastrofa. Kad si... Depresija. Depresija, godinu i po dana nisam radio. Znaš šta, očekuješ da će se nešto desiti i da ćeš otići, a u tom vremenu, to vreme ti ne zaustavljaš. I onda u jednom momentu se probudiš i ti shvataš šta je prošlo godinu i po dana. E, na primjer, u tom momentu, da naravno pored porodice i prijatelja, glavnu ulogu je odigrala Aleksandra, moja supruga, koja se pojavila nijotkud i koja je trpela. Ja sam čak i nju gurao od sebe, iskreno. Rekao sam u fazonu, šta ću ti? Ja sam stvarno bio u down fazi. Jedino me je čupao me trening. Trenirao sam i dalje kao ludak, ta neka disciplina, ali u glavi je bila kaša, katastrofa. Financijski, ne dupetom u pod, nego sam probio dole. Znači, tu su mi prijatelji izlazili u susret, stvarno pojedinci, da ne imenujem i da ne izostavim nekoga, ali znaju oni jako dobro koji su. Nema ih mnogo, ali su tu kad treba. Tako da Aleksandra se i ona je trpela tu, ona je bila neki taj sjaj u celom tom mraku. Stvarno moram da je spomenem, jer ona je iznela ovaj naš brak u tom momentu, jer ja sam bio u fazonu, aj beži od mene, ja se raspadam, ja niti imam para, ni to, ni znam šta ću. Ja kažem, možda odem sutra za Ameriku, a ja kažem, ako ne odem, otići ću negdje. Jer nekako taj, baš loš period. I nekako, posle eto godinu dana kad sam saznao nema te vize, tad sam uzeo, počeo pali motore i rekao, dobro, sad idemo dalje. Onda se dešava, Aleksandra ostaje trudna, dolazi taj, vezujem dve pobede i dolazi poraz. Dolazi mi dete, imam 1000 evra u džepu, treba Jovan da se rodi i kao, šta sad jebote? Tad pokrećem klub. Jer nekako sve me to, zato kažem, dete je krenulo da me pokreće. I pokreće, i pokreće. Naravno, sad zvuči sad porodica, nije samo porodica, bili su tu prijatelji. Kum, sada je, da ne spominjem po imenima, opet kažem, znaju dobro ljudi koji su mi malo i dali onako smernice u fazonu, šta je bitno. Ali veruješ kad se nešto ne desi da je s razlogom? Verujem da sve što se desi je s razlogom i verujem, znaš kako, meni ceo taj put, taj raspad u životu što se desio u tom momentu je delovalo kao teško. Ali sad, posle 4-5 godina kad vidim, verujem mi, to je moralo se desiti. I trebalo je tako da se desi da bi ja bio spreman
za ovaj život koji imam sad, da živim sa mojom porodicom, sa decom i to. Ma svako vreme koje je prošlo, hvala mu što je prošlo. I trebalo je da se desi, jer me je učinilo jačim. Inače, mogu sam, da sam prso bio bi, mislim, ne, a stvarno me, evo sad, eto, to je odgovor na tvoje pitanje, odakle, kao kako se spremaš za meč, kako kad imaš, treniraš, radiš ovo, evo, eto, odatle. Zašto sam bio tamo, ne samo i to, i kampovi, batine, putovanja, bolesti u kampovima kad se razboliš, pa opet odeš na trening, pa finansijski kad nemaš pare, pa ne znam, snađeš se, pa kad odeš da radiš da bi platio kamp, pa ti se desi jedno, drugo, treće strane, sve to je u stvari mene načinilo jačim da ja mogu sad i da radim i ovo i da se spremam za meč. Jer ja i dan danas treniram dva puta dnevno. Ja nisam promenio ništa što se tiče treninga. Samo što imam treninge da držim, privatne, imam klub da držim, moram dete u vrtić. Ti ne znaš što. Pa imam mnogo love, da. Imam mnogo love. A dobro, to kum preko firme malo prebaci, malo tamo i ja onda. I ja onda Conor McGregor. Ali eto, to je odgovor na ono malo pređašno pitanje odakle snage. Jer karijera ko karijera je bila ono, ja sam u stvari celu svoju karijeru posvetio samo sebi. A u stvari u karijeri moraš da daješ, brate. Ne možeš samo da, ne možeš da primaš. Ne možeš da primaš samo. Ne, ali to moraš da dođe vremenom da ti to samo... Da, ali eto, meni je trebalo duži period, evo, možda da sam imao nekog da me vodi, sigurno da sam imao nekog da me vodi, ono, celu karijeru, bilo bi mi mnogo lakše, ali jebi ga, ja sam lutao tamo, zalutaš ovamo, zalutaš ovamo. Sve to ima svoje, zašto je to dobro i loše. Jeste. Ali eto... Ali ništa ja ne vidim loše, sve to dobro. A nekako, znaš kako, meni su sad se dešavaju dobre stvari. I ja sada prenosim znanje nekim novim klincima, savjetujem nekog, dajemo vamo, dajemo namo, uzimam što meni treba iz sporta. Nije znači samo da primaš i daješ. Da, ne primam i dajem, i dajem. Tako da mislim, iskreno mislim da, iskreno mislim, uopšte ne mislim o UFC uopšte, ne znam šta će se desiti. Možda se budem borio u Brave-u, možda se budem borio u One-u, možda se ne budem borio. Bukvalno sam sebi rekao, možda se sutra više i ne borim. Ako se ne desi ništa, neću se boriti, bit ću trener. Ali iskreno, u zadnje vreme ovako ako se slaže i stvarno ovaj meč ako bi pobedio drugog UFC borca, ne bi bilo strano ni da upadnem neki short notice UFC. To može ovako se desiti. Ali ne razmišljam, stvarno UFC-u ne razmišljam, jer ima i mlađih boraca i svega i stvarno sad da se opet da razmišljam UFC, to je nebulozno. Kume, ne mogu više slušati o tebi i tvojom životu. Dajmo dalje, ajmo da pričamo lepše. Reci mi približava nam se ova sala, otvaranje sale, imat ćemo sistem, imat ćemo prvi put ono što nismo imali mi pre 10 godina. Znači imat ćemo celu piramidu postavljenu od strunjače do kancelarije, što se kaže. Ako Bog da, to će se završiti kad se god završi. Ali to septembar, oktobar, novembar, decembar, ne zanima me, ali to jedva čekam. Opet ćemo biti kao što smo i bili na početku, deo jednih drugih i ovako se vidimo svaki dan, onda ćemo... Onda ćemo i da se znojimo. Nekako, kako se zove, stvarno, vreme tačno da bi evoluirao taj MMA je da krenu ti veliki džimovi da se pojavljaju. To je sljedeći, jer nekako turnire sad, imaš SBC, imaš ovamo u Hrvatsku, imaš FNC se diže, imaš još par, ima tih manjih u Srbiji turnira, da ne imenujem, ima jedno 4-5 manjih turnira, znači dešava se konstantno nešto. Johnny CFL je pokrenut će sad, on je otvorio ogroman džim. Mi samo u Beogradu, da ne pominjem Novi Sad, imamo, mi samo u Beogradu imat ćemo 5 ozbiljnih sala. Pa to će odmah da se digne na neki ozbiljni nivo. Sad će biti 3 u jako malom periodu i faktički stvarno, pored ovih džimova koji već postoje, To je to, znači evoluira i treba novi džim, treba toj deci koje će dolaziti, treba neko ko meni što je trebao da mi kaže, alo majmune, gde ćeš bre u Aziju, gde ćeš ovamo, ili nemoj tamo, idi u Švedsku, ovaj ti je vrhunski trener, dobar je za stand-up, tebi to fali. Ja bih volao mene pitao, gde ću ja da idem, i ti ćeš u pizdu mater. Pa ne bi to, ili, ajde idi kod Bobi u Novi Sad. Ma šalim se, naravno. To nam i treba stvarno tu novu generaciju, treba nove klince da privučemo u te velike džimove, zato se i prave, ne prave se za mene. Ja ću još malo u penziju, znaš, vi ste u penziji. Naše je da to što smo uzeli od sporta, šibamo dalje
i da to ide dalje, da se širi, samo što nije kao ranije da naši treneri razmišljaju kako će nabave financije, kako će dopreme salu. E sad kad će prvi da uzmem članarinu? Pa, kad će, i to je isto. Ma da. Mi nećemo o tome razmišljati. Znači, ako vodimo treninge, sad ko bude sve vodio treninge, mi nećemo razmišljati, prvi, skupite članarine. Naravno. Nego ima ko vodi klub, druže, traži članarine. Obezbedi financije, jesno? Obezbedi financije. Koliko nam treba godišnje? Toliko i toliko. Obezbedi financije. Pičko, obezbedi financije. Onda mi krenemo, ono naše, ono pametovanje, ono borenje, kao krenemo, kao da li ovo ovako. On kaže, alo, jel vi držite treninge ili... financije voditi. Opet moram pičku. Pa opet, ba, po glupač. Ali stvarno za ovaj džim mislim da... Pa ja isto. Ja se barem radujem i mislim da bi bilo idealno iz ove momke naše, Darka, Rakića, ne znam, i ove druge. Imaćemo i... Oni to ne znam, neće svi doći tu. Znaš šta je? Znači, već ne znam da li ti znaš da ti saopštimo sad. Da čim se otvore džim, bit će tu sa leve strane, znaš, jastuk. Krevet, znaš. A čekaj, a moraš... I ti će sad budeš neko odreći na vreme. Moraš ovaj, kako se zove, moraš i neki apartmančić mora dovedemo. A ti bi odmah da rokaš, a ne, ne može tako, ne može. A ne, mislim, to je to. Sve super. To je to, ide sve na više. Kume, drago mi je što si bio naš gost u svojoj emisiji. Naš gost u svojoj emisiji, vidiš, to lepo zvuči. Ništa, stvarno da pozovemo samo da dođe svi da podrže. Neću se samo ja boriti, borit će Stefan Negucić. Borit će se Stefan iz UFC-a, Sekulić. Mislim, ako se ne varam, borit će se Vaso Bakočić. A tada se... Vađa. Znaš, ne znam ni da smijem da govorim, ali ajde. Ali nema veze, ali tada je recimo početak. 9. septembar, a 10. je počinje svetsko prvenstvo u Rvanju. Znači, to je preozbiljan događaj. Da. Ovo je bukvalno kao otvaranje svetskog prvenstva. I koji je to turnir? Oni? Koji je to SBC-ov turnir? 40, 45? 40. pored. 40. Tako da... Šta da im kažem? Dođite, main event će isto biti, Stefi ima meč ludački. Stefi ima baš dobrog protivnika. Stvarno, imamo svi bivši UFC borci. Vreme je da svi pobedite i da idemo na lepša mesta, recimo Pariz. Da neki pušim kampus i da me boli kurac. Ovo je on, verovatno, pošto mi ćemo i dalje u salu. Tako, ništa, hvala vam što ste me pozvali i nadam se ćete me ponovo zvati u nekoj demisiji. Polako, živjeli. Ajde, živjeli. Mi smo počeli.